Crnoj Gori je zabranjena upotreba plastičnih kesa i plastike za jednokratnu upotrebu. Zakon o upravljanju otpadom stupio je na snagu 20. aprila, a primjena njegovih odredba predviđena je 6 mjeseci od stupanja na snagu. Kao zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, u obavezi je da do 2030. godine reciklira polovinu otpada. Šta kažu poslovođe marketa? Pa građani su burno reagovali, bune se jer su kese skuplje, deblje od ovih i sad svako donosi svoju kesu jer ne žele da plaćaju po 15 centi za određenu kesu. Tako. Da li im je skupo po 15 centi? Da, skupo im je po 15 centi za svakodnevnu trgovinu, tako da sad su počeli da donose svoje kese. Koliko su građani zadovoljni, da li je to pozitivno ili ipak negativno, saznajmo u nastavku. Kako ste reagovali što su se kese ukinule? Presretan što su ukinuli, izvini na izrazu, to govnario ti kesa. 7,5 hiljada tona se baca plastike u more i uništiše planetu. Ja sam prezadovoljan. Ali opet ih ima i plaćaju se po 15 centi. Kod nas ne možeš, kod nas ti znaš da kod nas se ne primenjuju zakoni, oni koji bi trebali da se primenjuju. Kese su bile smrt za planetu, ali ljudi to ne znaju. Da li je puno ljudima 15 centi? Nije puno. Nije puno. Treba kese da budu od papira koje se raspadaju. Nikakvi drugi kesa i onako i sad prodaju. Jer je interes neke fabrike da to proizvodi. Jesi me shvatio, to je mafija ekonomska i što ti ja znam sve. Jer ja sam radio u Parizu 12 godina. Bacio sam kesu, išao sam na posao. I policajac me na 15 metara zaustavio, monsieur, s'il vous plaît, vous êtes jetez-le papier. 5 francs d'amende. Kaže, gospodine, vi ste bacili tada je bilo 5 franaka. Platio sam kaznu. Koliko je bila kazna? Tada nisu bile 5 franaka francuski. To nije bilo, ali sada ti je, na primjer, sad u Melbourneu ti bacaš papir 1850 dolara. U Sidneju 2500 dolara, jer imam neke komšije koji žive tamo i rekli su mi i on je platio tu kaznu jer je iz kola bacio papir i tako zaustavili smo i tako. Bog zna koliko će trajati, počeo je početak kraja planete. Koliko će da traje, to zna onaj koji je stvorio. Pozitivno sam reagovao. Pozitivno u jednom smislu, jer to je prvo za zagađenje, drugo je komercijala u pitanju, jer ljudi nemaju mogućnosti više da plaćaju kese. Više je pozitivno. Zašto? Pa, eto, zagađenje je to prvo. A drugo, ovamo za neke stvari treba normalno kese, jer deterđenti ovi, to treba kesa, hleba treba kesa, da se a za ovo drugo. Da li je skupo po 15 centi za kesu? Pa, jes, boga mi, skupo, jer kad ideš u ovim velikim marketima, to ti dođe 1 euro, a 1 euro u današnje vrijeme je previše. Ja mislim da je to jedna od najboljih ideja od koji sam čula odavno. Da. Zato što plastične vrećice treba vam skoro milion godina da se ona razgrana u zemlji. Znači, zagađujemo zemlju. Životinje isto ginu. Šta smeta nositi vreću sa sobom? Da li zaboravljate kese? Ponekad da. Moram da priznam da zaboravim, ali se trudim da uvijek imam torbu sa sobom. Imam i sigurno 10. Gdje god putujem, idem, kupujem torbu. Ja ne vidim problem u parama, ja vidim problem u zagađivanju zemlje, vode, to je moj problem. Pare nisu, meni je teško da 15 centi za kesu, to nije problem, ali je problem zagađivanje. Jer plastika je jedan od najvećih toksina, otrova.